I ove kao i nekoliko prethodnih godina kompanija Šrak je organizovala infodane u Beogradu i još nekoliko gradova u Srbiji sa ciljem da aktuelnim, stalnim, ali i novim klijentima i kupcima predstavi šta sve novo donosi Šrak kompanija u narednom periodu. I ovoga puta odziv je bio izuzetan, prezentacije atraktivne, a sklapanje i obnavljanje kontakata više nego uspešno. Ja kao regionalni direktor firme Šrak, počevši od Slovenije, Hrvatske, Bosne, Srbije, Bugarske, jako mi je drago da sam ponovo ovdje kod vas u Srbiji, gdje mi od početka godine ponovo imamo jedan jako dobar start u ovoj godini i nadam se da će tako to biti do kraja godine. Šrak se jako dobro kod nas kotira, svake godine imamo jedan veliki rast, zapošljavamo sve više ljudi, širimo se. Šrak je vrlo uspješna firma, pogotovo u Srbiji, pogotovo u području IT-a, gdje je praktički u našem koncernu vodeća firma. Ove godine je hit naš alat, da ga tako nazovem, softveri za pojednostavljenje rada sa našim robom. Sa tim softverima je moguće projektirati, moguće različite proračune raditi, topline unutar ormara. Vrlo jednostavno se vidi što od materijala se nalazi ovdje lokalno u skladištima, što se nalazi u našem centralnom skladištu, tako da u svakom momentu kogod radi sa time ima kompletan pregled o kompletnom materijalu što je potrebno. First of all, I am very happy to stay again with my Serbian colleagues and friends. Prvo da kažem da sam veoma srećan što sam ponovo ovde i što sam sa svojim srpskim kolegama i prijateljima. Pored toga moram da priznam da sam ponovo impresioniran reprezentacijom i brojem ljudi koji su došli i naravno veoma sam ponosan da vidim našu srpsku firmu koja se odlično predstavila, vrlo je motivisana i zbog toga sam veoma srećan. Svake godine vidim da je sve više ljudi i da je postavka sve veća. Imamo istina mnogo više novih proizvoda i zato je to lepo videti kao i mnogo zadovoljnih kupaca. Posao marketinga jeste da predstavi ono što firma radi, ali ovo nije rezultat rada marketinga nego dobre kompanije i odličnog srpskog tima. Part of marketing is to do this visible, but the result is really based on company topics. Mi dolazimo iz Slovenije, naša firma se zove TEM Čatež, vodeći smo proizvođač utičnica i prekidača u regiji. Firma je dosta godina na tržištu, radimo od 1973. godine već. S centralno surađujemo već od 2012. godine, a Srbiju surađujemo od posljednje 3 godine. Sa Šrakom u Srbiji radimo na modularnom programu utičnica i prekidača. Šrak radimo to baš za Šrak, ekskluzivnu znamku Šrak Vizio 45. Tako da ne samo za Šrak Srbiju, nego za kompletan Šrak sastav. Mogu reći da je suradnja jako dobra, pogotovo jer je ekipa Šrak Srbije jako profesionalna. To možemo vidjeti baš na svim područjima. Imaju jako pouzdane, jako dobar tehnički tim i kroz tehnički tim je onda jako dobar i komercijalni dio. O potrebi i istorijatu dualnog obrazovanja kod nas, a koje kompanija Šrak već uspešno primenjuje, bivši rektor Univerziteta u Beogradu kaže. Mi smo u stvari jurili privredu. Ja sam i Privrednu komoru Srbije i gradsku vladu. Potpisali smo ugovor, na primjer, sa gradskim komunalnim preduzećima, kad je Đilas bio gradonačelnik i nekoliko hiljada ljudi smo progurali kroz praksu od 4 do 6 meseci, na primjer, koja je svih profila. Su bile ljudi, čak su medicinari u nekim domovima zdravlja i tako, društvenjaci, prirodnjaci, tehničari. A onda smo gledali naravno i sa kompanijama sa kojima smo radili, da pošaljemo studente negde da rade praksu ili da rade čak diplomski rad, da sede negde i da rade na nekom živom projektu, u nekoj kompaniji, prosto tako. Nekad je to tako bilo normalno. Uvek su vam tražili nekog apsolventa da im date, da provede par meseci u firmi, uradi diplomski i onda oni na taj način ne treba im konkurs, odmah mogu da biraju ljude. To je jako dobra stvar. Sigurno je to nešto što će doprineti prvo poboljšanju kvaliteta obrazovanja, a s druge strane, naravno, studenti se mnogo brže zapošljavati, smanjit će se nezaposlenost, a treća stvar, kad imate industriju i privredu, od toga imaju svi koristi, od toga raste ekonomija zemlje i bit će i oni koji rade to i koji ne rade, bit će im bolje, prosto bit će veći nacionalni dohodak.
Ove godine imamo jednu novinu, to su pumpe za električna vozila ili električne automobile i mislimo da je to jedna budućnost, jer mislimo da će sve više se tražiti da se kupuju prvo potražnja električnih automobila, a samim tim rasti potražnja električnih pumpi za njim. S obzirom da Srbija ima želju da uđe u Evropsku uniju, sigurno da mora da prati sve standarde Evropske unije. I ja očekujem vrlo brzo, mada mi već sad pratimo standarde Evropske unije i mislim da Srbija ni ne kasni nešto puno kao što mi sami volimo sebe da kritikujemo, kasnimo 20-30 godina. Nije tačno. Mislim da već polako je Srbija jednom nogom duboko zagazila po ovim standardima, a po svim ostalim stvarima mislim da smo već jednom nogom u Evropskoj uniji. Ovom prilikom u vašoj emisiji pozivam sve zainteresovane naše i prijatelje, i kupce, i buduće kupce da navrate do nas u bulevar Peka Dapčevića, gde je naša centrala Šaka. Tu je otvoren jedan lighting Šak, mi smo ga nazvali Šak Lighting klub, gde su izložene kompletna rasveta šta mi proizvodimo i gde se može popiti jedno ladno pivo, gde se može dobiti kafica i normalno jedan stručni razgovor vezano za rasvetu. I još par reči o dualnom obrazovanju. Ja mislim da je to budućnost. Ja mislim da je to budućnost i iskreno se radujem da se to pokrenula tema pre par meseci, koliko znam, ali evo sad se to aktualizovalo i mislim da je profesor koji je malo pre naš gost bio ovde je rekao da je to prava stvar, ali ja mislim da je jedino i obrazovanje još ostalo onako ozbiljno kvalitetno u Srbiji. Sa dualnim obrazovanjem, to jest da deca dolaze na praksu, to će biti prava stvar. Zašto mi obilazimo Srbiju? Ne možemo sve ljude terati da dolaze u Beograd. Mi prilazimo kupcima. Mi smo ti koji želimo da im dovezemo na noge, da vide opremu, da im damo kataloge, da im budemo pri ruci. Mi želimo da budemo njihov servis. Oni su za nas, reći upotrebit ću englesko number one i stvarno jeste tako jer mi i živimo i radimo za njih, normalno i za nas zajedno sa njima.